Pogledajte, 3 vrste peciva od samo jednog testa. Ne znaš koje je lepše i mekše. Pica nadev, viršla ili možda sir. Topi se ustima, a napravljeno samo od 1 kilograma brašna. Pripremu započinjem aktivacijom kvasca. U posudu stavljam 40 grama svežeg kvasca ili 10 grama suvog. Dodajem 1 kašiku brašna i 1 kašiku šećera. Zalivam sve sa 200 ml toplog mleka, dobro promešam i ostavljam nekih 5 do 10 minuta da odstoji. Kada vidite da se kvasac aktivirao, u posudu za mešanje stavite 1 kg mekog brašna, bilo koje meko brašno, bilo da je tip 400 ili 500. Dodate 2 ravne kašike soli pa sve izmešate. Sad sipate ovaj aktivirani kvasac. 450 ml vode. Ako imate meru od 500, samo malo cuknite napolje i to će biti to. I 100 grama otopljenog, bilo da je margarina ili maslaca. Sasvim je svejedno. I sad sve to polako mešate. Sad kada ovako izmešate da nema baš toliko vlažnih delova, rukom polako mesite. Ovo mi je najjednostavnija tehnika, samo prevrćete. Testo će biti lepljivo, to odmah da znate, ali tako treba i da bude. Kada vam se ovako povežu svi sastojci, da nema ni previše vlažnih, ni previše suvih delova, prelijete sa 20 ml ulja, malo ruku umočite, okrenete sve i nastavljate da mesite. Sada će sve da vam se fino sjedini zajedno, a neće vam se lepiti. Kada ste izmesili tako da je testo upilo svo ulje, okrenete ga, poravnate i ostavite 60 minuta na toplom mestu da odstoji. Kada nam testo naraste, vatimo ga iz posude na radnu površinu. Ovde ga na radnoj površini malo premesimo. Možete da dodate malo brašna. I sada ga podelite na 3 dela. Otprilike. Sad, ovaj jedan deo delim na 2 dela. To mi je za 1 vrstu peciva. Oblikujem ih ovako u krug i ostavim sa strane 5 minuta dok ja napravim nadev. Tako. Sad uzmem ovaj drugi deo testa, pa i njega podelim na 2 dela. To mi je za drugu vrstu peciva. I njih ću da stavim ovako. I posto malo brašna. Za ovu treću vrstu peciva podelit ću testo na 3 dela. Pa ću oblikovati 3 loptice. I treći deo, kada podelim na 3 dela, postavim sa malo brašna i ostavim dok ja napravim nadeve. Za prvi nadev 300 grama šunke, šunkarice, šta god da imate, 100 do 150 grama bilo kojeg polutvrdog sira, koji znate da će da se lepo otopi, malo origana i sad stavite malo paradajza, kečapa, šta god da imate. Malo da se poveže. Ja obično napravim mešavinu nekog paradajz sosa i kečapa. Bitno je da ova smesa bude gusta. To bi bilo to, što se tiče tog dela. Za drugi nadev otvorite sir.
I za treći ogulite viršle. To je to. Uzimam prvi deo testa, malo ga ovako rukom potapkam, pospijem sa malo brašna ukoliko se lepi i da se ne bi lepilo, a onda varjačom razvlačim. Razvlačim u pravogaonik što tanje mogu. Ovo je veliki pleh od revne u koji sam stavila papir za pečenje i sada ću ovo testo da postavim od ivice do ivice. Testo je fino i mekano i slobodno ga ovako rukom još dovucite koliko je potrebno. Otprilike ovako. Sada na cijelu ovu površinu nanosim ovaj nadev. Može i ovako. I sad razvlačim svuda. Sad kad ovo uradimo, uzimamo drugi deo testa. Pa postupak razvlačenja ponavljamo. Drugi deo testa ovako lepo poklopite od gore, ušuškate ove ivice, lepo mi to ispritiskamo da to nama ne curi. I sad sečemo. Sečemo na manje ili veće delove, ja ću seći na manje zato što pravim mini pecivo. Ako se odlučite za neku večeru, može i krupnije. Nožem sekačem čime god da imate. Naprimjer tako. Sad vodoravno. Možete da ostavite ovako, možete štanglice, ali ja ću trugliće. Oni mi se najviše onako traže, tako da kažem. Deca ih najviše biraju, da li zato što liče na ove američke sendviče ili na šta, nemam pojma. A možda samo razlog pizza. I ovo pecivo je gotovo, ostavljam ga da raste dok ja budem pripremala drugo. Sad uzimamo ove delove testa što smo podelili na 3 dela. Opet rukom ovako malo raširim. Pa razvlačim levo-desno. Poslažemo ovako viršle cijelom dužinom. Ovako. I sad ovdje ovako isječemo. Dodatno možete ovako da izreckate ove delove. Opet sve to može, a i ne mora. I sad svaki ovaj deo uvijemo. Poslažemo u pleh i postupak razvlačenja i filovanja kao i sečenja i savijanja testa preostala druga 2 ponovimo. Uzimam jedan od preostala 2 dela testa, pa ću i njega da razvučem levo i desno. Ove ivice sada ovako istanjite, što više možete. Otprilike tako. I sad po sredini presječete. Opla. I sad dobijemo 2 dela testa. Uzmemo sir,
pa ga stavimo ovako na jednu stranu. Stavite koji god hoćete, koliko god hoćete. Mislim, nemojte preterati sad da mora da vam curi na sve strane. Ali stavite šta god da volite. I sad u zavisnosti da li je slabiji ili jači, malo ga posolim. I sad samo uvijem u rolnicu. Rolnica izgleda tako. Isto ću raditi sa ovom drugom. Sad ćemo ovako i ove uvijene rolnice iseći. Sečete na delove kolike želite. Ovdje sam umutila jedno jaje sa kojim ću premazati ovo prvo pecivo, pošto je sad već ono dovoljno odstojalo, tamo dok sam ja sve ovo namutala, ono je i malo naraslo. Namazat ću ovim umućenim jajetom, a onda ću uključiti renu da se zagreje na 200 stepeni i čim se zagreje nosim ovo prvo pecivo da se peče. E tako. Pošto su ovo neke pice, malo ću posuti od gore origana. Malo, nemojte ovoliko. Sad prelazim na vešle, pa ću na kraju rolnice sa sirom. Jedno jaje je sasvim dovoljno da se premaže sve, zato što je ovo testo od 1 kilograma brašna. Ukoliko vam treba za rođendan ili neko slavlje, sa 2 kilograma mogli biste da se malo onako pokrpite. Pod uslovom da nemate 50-100 ljudi. Onda vam ipak treba više. Pogledajte, 3 vrste peciva od samo jednog testa. Ne znaš koje je lepše i mekše. Evo ga, krajak. Predivno. A napravljeno samo od 1 kilograma brašna.